roda kad smo bili u prodavnici. A ti tražiš na, preko kurca oće li pogaču? A će je dobiješ i kad je dobiješ, nikad više u životu neće. A na šta je bilo, bre? Alo, bre, Bunki! Pa ne, nemoj da se lažemo, samo kao si bio tu za tvoj uši kad mi je rekao 30 kila i sa jednu govna ta... Sa, a sa čije uši bi? Jebete usta tvoja, sa tri ti tvoj uši. Panta mu dao ribu. Ma jebo te Panta, kakve Panta, nema ni pojma. Posle toga čuo Panta kad sam ja... Pa... Ne zna Roda to, neki 30 kila, ali mi kad smo bili u prodavnici jutros, rekli nam da... Vadio sinoć u 8 sati, od pola 8 do 8, vadio ga. I ko je bio, ajde kažite ako znate toliko, ko je bio da mu pomogne? Ajde, koji čovjek je bio? Panta, Zuci, Fogo. Da, pa Fogoli je bio čovjek u njemu pomagao. Pa mogu mu da je Fogoli izbaci iz čamca pribu. Da, da, Roda nije izmislio to. Mi kad smo bili u prodavnici, rekao mu ovaj, slušaj, da mu je Panta dao neki usmrdeni som za svinje. A ja to ne znam da li je istina. To su Rodi rekli jutro. A ko, ko je mu rekao Rodi da smrdeni? Kume, kako zove onaj mesar? Kako se zove onaj mesar? A, nemoj da lažiš više za naše prijatelje odavde šta se družimo, da ti samo upadaš nešto nije, bez veze. Nije, Mile, nije znao Mile, njemu rekao ne mesec. Mile nije ni znao dok ja nisam mu rekao. Jo, jutro si ne jedi godina kad čovjek spavu, ti si otišao da ga probudiš i ti dao gola i nisam nije dao gola kad sam ja došao. Ja kažem Mile to i Mile nije imao pojma. I kako možeš ti da lažiš sada? Aj, zašto lažiš? Aj, budi otvoren, zbog čega lažiš? Sad će doći. Pa ako dođe? Otvori se na već stolj. Daj ćete me na uče. Oće. Lažiš me, bre, uhvatio. Da mu Panta, bre, iz mreže, bre. To nije Rod izmislio, bre, Buki zeza to ono majke mi. Rodi rekli tu. Traži ga, pazi, Rodu, ti traži džava. Ne, otvoren ga. Možda Panta, možda mu Panta, ga traži. Možda ga od Panta slavi. A? Možda ga Panta slavi. Nemoj, nemoj, će kvariš, mnogo će da kvariš. Posle ima da se kažeš, ama teško posle. Boli me kurac. A te boli kurac. I dupe da te ne boli, da ti bude zdravo. E, to, ne, dupe zdravo. Uzeo čovjeku soma iz mreže i slikao se pamet. To je, ven, ti budi batinati, a mandro će dobiti. A ko je bio sinoć na pesu? Pravo Panta, bre, da nakladi svinje, bre. Lično, 28. Ne, ne, pa ti tražiš preko kuća i pogaću šta ti ja kažem. A vidjet ćeš. Preko kuća to će biti. Ne, ne, samo da idem ka mandro, si vidio ti je rekao zakon u 8 sati. Ne, prošli put kume, zapamtim šta ti kažem. Ljudi imaš različiti, da budemo jasni, nismo mi svaki isti. I to si pravo. Nije došlo na vreme kad se ti rekao. Evo, mudro, zbog on mene, Roda nije doneo prošli put krasi na vreme. Kad mu je rekao, teo da ga vrati nazad i u kurac, da mu za koji jebi za njega. Samo zbog mene, kaže, ajde zbog tebe. A sada da ne, zbog... Rekao i zbog mene. Dobro, ja znam šta je rekao. Rekao i zbog Saša. Da ne bi došli sada u 8 sati. Šta bi rekao mi? Bi prosio Rodu i rekao bi ne. Au, i doviđenje iz moje kuće, idi dalje. Evo, života mi kaže me pomerio odavde, pa ja sam veliki, ne znam, on sa nešto sa Rodom, šta imaju to njihovo.